I veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jednu emisiju sredom od 18 časova na mom YouTube kanalu. Veliki pozdrav svima, pre svega koji učestvujete u ovom jednom eksperimentalnom delu emisija koji idu sredom. Tu će biti priče o svemu. Svake srede, 18 časova na mom kanalu su priče o svemu, tako sam ih i nazvao. A ovaj jedan period sam se uhvatio istraživanja i implementiranja na sebi, odnosno testiranja nečega što je mi bilo totalno suludo, a već znate o čemu je reč, ja se nalazim u trećoj nedelji carnivore dijete, trenutno najpopularnije dijete u Americi. Kao što sam već napomenuo, svake nedelje dajem review, odnosno dajem vam recenziju na srpskom, onoga što sam doživio bivajući na carnivore dijeti do sada. Kao što znate, prva nedelja je bila hardcore nedelja i tu sam baš imao prva tri dana probleme, male rezime. Jelo se samo meso i svi proizvodi od mesa i jaja. U drugoj nedelji sam se odlično već osjećao, jeo sam na meso i jaja, dodao sam ribu i sira. U trećoj nedelji dodajemo još nove dve namirnice. Krenuli smo sa dve prve nedelje, jaja i meso. Druge nedelje još dve, sir i riba, i u trećoj nedelji dodajemo još dve nove namirnice, a to je mleko i jogurt. I bukvalno imamo sve životinske namirnice uključene u moju ishranu koje možemo pronaći, a to su mesa svih vrsta, svih životinja, jaja, mleko, sir, jogurt, mlečni proizvodi i na ovaj način, u trećoj nedelji, bukvalno sam se hranio po pravilima animal-based, odnosno carnivore ishrane. Unosio sam sve što je životinskog porekla, životinska mesa, odnosno meso od životinje, i sve što životinje proizvode ili daju. Restriktivan sam bio i nisam unosio nikakvih salata još uvek, 21 dan, nikako voće, nikako povrće, 21 dan, bez ičega, a da ne govorimo o slatkišima i testu. Kao što vidite, ja izgledam fantastično i osjećam se još mnogo bolje. Treninzi su mi odlični, preodlični. Sljedeće nedelje imate jednu priliku da vidite kako mi sad izgledaju treninzi. Posle 18 mjeseci od povrede noge i od svih onih mučenja da se vratim, napokon se vraćam. Nisam se još vratio, ali se vraćam. Forma mi ide na bolje. Za 21 dan, sa početnih 97 kila, danas sam jutro smerio 94 kilograma. Znači, ja sam gubio prosečno 1 kilo nedeljno i računamo da je bilo u početku, u startu, kada se izbace ugljeni hidrati, možda 1 kilo vode koje sam ispustio. Uglavnom, za 21 dan mršavio sam 4 kila. A veći sam u obimima i imam više mišića. Za sada ovo delo je fantastično. Vidjet ćemo kasnije, u četvrtoj nedelji, šta ćemo, koja kreće već sutra, šta ću osjećati. Sljedeće nedelje u ovo vreme, tačnije srede u ovo vreme, dobit ćete još jednu recenziju i posljednju. I tada će se navršiti skoro 30 dana koliko carnivore traje po svim uputstvima i svim knjigama koje sam čitao. U četvrtoj nedelji dodaju se još dva nova, da kažemo, obroka ili ti elementa, ali pošto nemamo više obroka životinjskog porekla, a već nam je malo frka da pojedemo nešto, da kažemo, ili ti slatko, ili ti što ima ugljene hidrate, pa sam odlučio da još nešto ubacim u svoju ishranu, iako to ne piše u carnivore dijeti, u onome što sam gledao po internetu, a to je whey protein koji ću koristiti da zasladim sebe, a opet je proizvod životinjskog porekla, i dodaću Coca-Cola Zero ili ti Pepsi Zero ili neki oblik soka koji mi jako fali. I ostanite na mom kanalu, pratite me. Na kraju, kada prođe 30 dana, imali ste slike kakav sam počeo, sa koliko kilograma, to je prva emisija, koliko se ja sećam, i imat ćete u četvrtoj emisiji, posle 4 nedelje, ili ti nepunih 30 dana,
šta sam uradio, koliko sam kilograma skinuo, slikaću, snimiću, doneću vagu, merit ćemo. Doneću sat, merit ćemo i sat, šta kaže, koliko sam posto izgubio. Skinut ću se, slikat ćemo slike, objavit ćemo slike i napisat ćemo kako sam do toga došao. Ono kako se ja osjećam, to je najbitnije u celoj priči. E sad, caka, ovdje postoji. Kako će krv biti, to me možda po najviše zanima. Za sada, ovo je fantastično. Mislim da će biti malo veći holesterol, jer ja inače sam imao problema sa holesterolom. Ranije, dok sam se takmičio, uvijek mi je bio povišan 7, čak i 8. Do 6 je dozvoljen, a on omad, kad sam bio vegan, spustio sam ga bio na 5. Tako da, jedini problem koji očekujem u krvnoj slici je holesterol. Nadam se da nije velik i visok, a ostalo, ako bude, sve ću prikazati svima vama koji želite da se okušate i probate ovaj vid ishrane i ovu dijetu. Ono što sam pričao, da niste gladni, istina je da se 2-3 puta dan, koliko god hoćete, samo ovih namirnica. Ja i dan danas nisam gladan, nemam potrebu za glađu. Ne pada mi uopšte teško. Također bitna stavka jeste energija koja nema spuštanja. Non stop ste ovako katapultirali na gore. San koji je besprekoran i to moram da se požalim sad. Svaku noć kuću dođem u 12, zaspem oko 1 dok pogledam sve na telefon. I čoveče, ustajem svako jutro u 6-7 na sam naštelovan. Ne mogu da spavam više od 5-6 sati, nije da mi smeta, ali po čemu bude nenormalno, već danima sam samo po 5-6 sati spavam, a dalje sam produktivan. I još jednu stvar moram da kažem, kao NO reaktor popijem jednu kafu pre treninga. To je ujutru, sad u 8-9 su mi treninzi, popijem jedan espresso, bez ičega naravno, ili sa malo mlijeka, i to je to. Zaista, za sada, ovo deluje fantastično, vidjet ćemo dalje. U narednim emisijama, kada odradimo moju transformaciju na karnivoru, moj utisak u karnivoru, predstavit ću vam čoveka koji je inače tatu majstor, njegovo ime ću otkriti tada. Snimit ćemo jednu dugu emisiju koju ćemo podijeliti na 3 dela. Taj čovjek je prvi mi skrenuo pažnju i naglasio carnivore dijetu. To je bilo pre godinu i pol dana kada sam slomio nogu i kada sam počeo da imam to oticanje u zglobu i probleme sa kretanjem i bolom u nozi, koju sada stvara ta loša, ta koska koja je loše strasla i onda jednostavno hrskavica se i potrošila i taj zglob nije dobar i kada nešto ne štima u tom koštanom sistemu i kada se koska haba u drugu kosku ili imate koštane prašine, pošto je koska moja razletela se, šta se dešava da bi se zaštitila gubljenje hrskavice, telo povlači vodu. I to mu dođe kao odbrambeni mehanizam. Međutim, kada sam prešao na ovu ishranu, onaj rezultat da manje je zapaljeni procesi u mojoj nozi zaista radi i jedva čekam još jednu nedjelju, pošto mi je on rekao da posle 30 dana su full efekti, da to odradim i da porazgovaram s njima. Tako da ću vam u jednu od sljedeće dve emisije predstaviti čoveka koji me nagovorio da probam karnivor i koji je sebe i svoju suprugu, a i meni, pomogao da se izlečim od, da kažemo, problema kao što su bolni otoci, upale i artritis i sve bolesti lokomotornog sistema, kostiju i zglobova, reumatitis i tako dalje. Ostanite na mom kanalu sredom za emisije Svašta nešto za vas od mene i vidimo se sljedeće srede kada završavamo ovo testiranje i ovu ishranu i detaljan rezime o karnivoru sa slikom pre i posle, sa slikom kilaže i sa mojim opštim osvrtom na sve to i pratite šta ću sljedeće da radim u životu za vas. Hvala na pažnji i doviđenja.